E pa kako do sada smo razgovarali na različite načine, sad si na mom terenu. Da, da, da. Prvi utisak? Sjajan, sjajan, evo. Baš je lepo, lep ambijent u centru grada. Uživanje. Dobro, hvala ti. Hteo sam da vidiš sve to. Dobro, ti ja smo se doživjeli, rekao bih, i ljudski. Ja sam razumeo tvoj način, pre svega odnosa prema životu, i tu si me kupio maksimalno. Ja sad, ja sam stariji od tebe, ali nalazim se negde po toj energiji, po svemu s tobom, i eto, da li da kažem da smo prijatelji, drugari, šta, ali izuzetno poštujem svo tvoje, što imaš i porodicu, dvoje dece, treće na putu, i uvek kad se čujemo, uvek si ovako nasmejan, prijatan, i to je nešto što šalje poruku ljudima. Ja obično mom unuku kažem, budi Gaga Bjelica. Hvala, hvala. Dobro. I meni je mnogo drago što imam vas, što se čujemo tako, što znam da imamo i vernog navijača i podršku u vama. Pa ja sam vas doživio dvostruko, sad vas zloupotrebljavam što nosite naziv, ime Pirot, jer Pirot je deo mene, moje porodice, svega, a sa druge strane vi ste divni momci koji nosite naš dres i spojili smo i lepo i korisno. Da, da. Ti i Sale ste juče došli, odmah radili trening, pripremate se, danas je ti izašao prepodne na trening, sutra putujete za Sokobanju. Da, pa da, iskoristili smo malo da, prvo meni je ovde sjajno uvek kad dođem, mnogo mi se sviđa grad, a s druge strane malo da i mi da napravimo drugačije, da stalno dolaze Johnny i Dule kod nas u goste i ovako njima malo da olakšamo, došli smo Sale i ja da treniramo. I ništa, tako, malo promenu da napravimo. A imamo sutra ozbiljan turnir, mislim ozbiljan je zato što daje Challenger u Freiburgu. Ovako po kvalitetu nije mnogo jak, ali ne može, u ovom sportu ne smeš nikog da poceniš i teško je osvojiti bilo kakav turnir. U životu nema ništa lako. Jest. A pogotovo ako vi u seriji treba do finala da odigrate 5 mečeva, ako između polufinala i finala imate malo vremena, umorni, izađete i kao novi odigrate finale. Dakle, svaki turnir je izazov za sebe, a vi ste ih 7 osvojili, 7 puta 5, 35 mečeva ste dobili. Da. Ma kakvi, takav je, prvo sport, kao sport je takav, kratko traje sam meč, traje 10 minuta i nemaš, i ako dozvoliš na početku da ti se neko odlepi, da posle jurcaš, drugačije psihologija, drugačije. Evo, juče smo trenirali malo sa momcima odavde iz Pirota, pa kakvi, malo nešto se opustiš, pobede te basket, nema uopšte. Nemaš vremena, nemaš pravo na grešku da je vraćaš, pravo, da ispraviš. Nemaš pravo na grešku u pristupu. Tako je. Imaš pravo, ok, niko nije bezgrešan, ali ne smeš da, ako igraš na taj način, toliko agresivno, tako igraš uvek. Ne mogu sad, sad ću ja malo da se odmorim, kao, to ne postoji. Tako da, težak je sport, ali mi ga volimo i dobro nam ide. Ono što sam ja razumeo kod tebe, a i razgovaramo o tome često, tvoja ekipa je specifična. Ima ekipa koje se odlučile da se bave time, da igraju, da putuju, da prave rezultate i da uslovno žive od toga. Ti imaš tri uslovno amatera, tri košarkaša koji igraju košarku, i to smo i prošli put pomenuli, iz tog nekog sveta oni se sele kod tebe u surov profesionalizam, a vidite se malo ili se viđate na utakmicama. Da. Pa, ja bih rekao je to fenomen za sebe. Pa jeste, jeste.
to pre svega pokazuje kvalitet, igrački kvalitet njihov, da oni mogu da, mislim, sad ću da ih pohvalim, da mogu sa takvim, sa prelaskom iz košarke cele sezone da igraju na najvišem mogućem nivou basket. S druge strane, napravili smo neki kompromis u smislu koliko nam je budžet, koliko imamo novca, šta je najbolje za nas da i zaradimo nešto, a i da se pojavimo na toj svjetskoj sceni. Tako da teško je, ako želiš potpuno da se baciš na basket, to ti prvo nikakav uspeh ne garantuje, drugo, tu si u surovom profesionalizmu 5-6 meseci, ako ne i godinu dana, ako si potpuno u tome. A ovako mi, kako kažem, zagolicamo malo, pojavimo se i na svetskoj sceni, izuzetno smo, ovdje smo najbolji u Srbiji na ovim domaćim turnirima, pokazujemo, a možemo da pripretimo tamo, tako da... Ono što je još bitno, to je da ti si profesionalac, surovi profesionalac, ti živiš od ovoga uslovno, ili živiš od ovoga, a to je sve relativno, da li ćete dobijete, izgubite, sad mogu da budu komentari različiti, a ovi dobiju, zarade nešto i tako dalje. A šta da ste ovih 7 turnira izgubili? Daleko bilo. Tako da ništa ne pada sa neba, sve mora se zaradi. U tom smislu je upravo to fenomen, jer ti nemaš priliku da celu ekipu spremaš. Evo kad se završi košarka, onda ti si, to znaju svi ovi komentatori, ti si u 5, u 3, u 10, ti si lična karta basketa. Tu ih ima još nekoliko i tvoje ime je na neki način, sad ja o tebi više, tvoje ime je na neki način garant da oni koji dođu s tobom moraju da dadu maksimum kako bi Dragan Bjelica mogao da opravda svoju karijeru. Da. A šta da nisu? Pa, nema šta. Lepo ste rekli. Ja, prvo počnem od toga, malo pre ste pomenuli da sam surovi profesionalac. Nisam, ne bih to tako nazvao. Dobro, dobro. Po zahtevima, ti ispunjavaš zahteve profesionalizma. Nego šta ste vam kažem, jednostavno, toliko sam zaljubljenih u sport, da se na kraju ispostavilo da sam to. Da sam to, da sam surovi profesionalac. U tom smislu vam kažem. Da, razumiješ. Jesam profesionalac. Zahtevi su takvi. Jeste. I onda sam video, kad smo krenuli da igramo pre 15 godina ovaj sport, pored toga što strašno volim sport, ne volim ni da gubim, i bili smo pioniri tog sporta i jednostavno smo se zarazili time da nema, ne sve se izgubi, i verovato smo napredovali svi mi ti stari neki igrači, tipa Bulut, Majstorović, Raške, naravno Raške, Šone Bošković, mogu da ih... Dugošija, to je ta starija generacija. Tako je. I zarazili smo se time, i sad kako je napredovao sport i došli su verovato i bolji igrači, bolji sa boljim, bolji šuteri, bolji šta ja znam, ali mi smo i dalje konkurentni. To ste upravo, lepo ste rekli. A samim tim, i igrači koji krenu sa mnom, dobro, ja sam u principu uvijek birao igrače koji mi odgovaraju i s kojima mogu da radim. Odnosno, po značima navoda, da radim, da igram, da... ispostavilo se da su ovi momci, da nisam pogrešio s njima, da ispunjavaju sve moje prohteve. Opet ne bih sebe tu nešto izbacio u prvi plan, jer su oni fenomenalni, oni su pre svega fenomenalni košarkaši, ali zato sam ih ja i Raške izabrali, tada kad smo birali. Sve u svemu, došli smo do toga da ja pod stare dane, po znacima navoda,
pred kraj karijere igram sa, u ekipi koja mi najviše prija i najviše mogu da da pokažem i uživam najviše. Imao sam ja neke, verovatno sam pominjao to, imao sam ja neke ponude, imao sam ja raznorazne ponude na početku u januar ove godine, ono, rešio bi neke stvari što finansijske, ali kad sam se setio svega ovoga, igre, uživanja na turniru, kraj krajeva, i o tome sam pričao, postali smo prijatelji, svi, mislim da nisam mogao nikako da zamenim. Pa jedno primjer, ti si mogao to isto, sad neću, ti i Raške ste ista škola, enoga selektora u Singapuru, odveo porodicu, materijalno obezbeđen, tako da, a ti si ovde i ti si Pirot. Ja se radujem, gledam, navijam, mislim da je Pirot 3x3 u ovom trenutku moja ljubav i moja preokupacija. Prošle godine ste imali dva svetska osvajanja, Abu Dhabi i u Kini, gde ste? U Kini i u Abu Dhabi smo imali masterse. Tako je. Što je plafon. Jeste. E sad, kad Pirot odjekuje svetom, izuzetna dobit, ovih sedam pobjeda, izuzetna dobit. E sad imate neke korake dalje u ovoj sezoni. O tome mi malo priča. Hoću. Ništa. Pre svega imamo sve vreme napredak. Svake sezone imamo progres. Bolja nam je od prošle. Da. Tako FIBA sve to vidi. Jeste. FIBA valorizuje sve to. Tako je. I ovu godinu smo počeli kao 25. na svetu. Što, pričao sam s vama neformalno, duže malo priča, u smislu, kao 25. na svetu imamo određene beneficije za ulazak na najviše turnire, međutim, mi smo četvrta srpska ekipa, što ti opet s druge strane dosta toga koči. Od svega toga smo, za sada imamo u Bordeauxu, Challenger obezbeđen na konto ranga, odnosno zbog dobrih rezultata iz prošle sezone. Šta je cilj ove godine? Cilj je da odigramo što više domaćih turnira, svaki koji nam je, koji možemo da odigramo, mi ćemo odigrati. Pre svega super organizuju i ova BG Liga, super pravi turnire i MTS, na kraju krajeva tu su i rodinni turniri koje igramo. A iz toga da zablistamo na svetskoj, da pokušamo da upademo na svetsku scenu. Tako smo uspeli, u Porto Novo smo osvojili prošle pre dve nedelje turnir. Što vam je otvorilo put? Što nam je otvorilo u Potije na Challenger. I to u Francusku, da? U Francusku, da. Sve, preko rezultata od prošle godine smo dobili turnir u Bordeauxu. I sad se u Soko Banji borimo za, pomenuli smo malo pre, Freiburg. Tako da, nema šta, preko ovih turnira brusimo formu, napredujemo preko ovih slabih turnira, da bi na kraju zablistali na svetskoj sceni. Teško je, opet kažem vam, i o tome smo dosta puta pričali, s približavanjem košarkaške sezone, moji saigračima oni imaju obavezi u klubovima. Obavezi u klubovima, da bome, i to su klubovi koji pretenduju da uđu u viši rang. Sale prošle godine ušao sa Smederskom Palankom, Dule i Đone uvek imaju cilj ulazak u viši rang. Tako da je nezahvalno iz tog ugla. Tako da je, to ste pomenuli malo pre, baš zbog svih tih stvari mi smo napravili neki kompromis da u svim tim uslovima pokušamo što bolje rezultate da naprimo u basketu. I ono što je jako bitno, Pirot, što ja stalno insistiram, vi ste sad na budžetu grada Pirota, što sad i prošle godine ste bili, što je pak sa druge strane odgovor grada da pokazuje poštovanje, a Piroćanci vas uveliko znaju i prate. Da, pa ne, ja razgovarali smo, meni je samim tim da
Ja sam ovo igrao na, bili smo šesti, sedmi svetu s mojom ekipom Beograd Olimp, ali nikad, ne da, niti sam ja uspeo da privučem sponzore, niti ni, iko pokazao želju da pomogne finansijski. Mi imamo na budžetu smo grada, imamo određene ovaj prenadležnost. Da, koje nam daju sigurnost. Tako da pre svega mi smo napravili brend, recimo pitanje da bi nam FIBA i dozvolila. Ok, ajde, možda sad ne na, ali kad bi još bolje uspeh napravila, ne bi možda FIBA ni dozvolila da menjamo ikad ime Pirot, zato što smo napravili brend od toga kao 3x3 Pirot, sad svi znaju i u Srbiji, a i u svetu nas znaju kao 3x3 Pirot, odnosno ovaj, tako. A to košta, to vredi, to je značajno, za to se treba boriti, tako da, eto, našli smo taj spoj, možda će u buduće biti još boljih uslova. Da. Dule i Johnny su košarkaši, porodice su im ovde, pirotski su zetovi, tako da znam ja da bi ti volao da ih u Beogradu imaš više, ili da ste sva četvorica ovde kao juče i danas, ali to je neminovno, a baš to što ste ovako specifični još više daje na značaj rezultatima koje ostvarujete. Jeste, jer nekako porodična priča se pravi i onako vidi se da smo bliski, da su naši odnosi jaki, čim pravimo rezultat pod tim svim uslovima. A zamisli da ste sva četvorica ovde i da recimo kao danas otišao si sam u halu, prešao, rekao si mi, preko Pešačkog mosta, da, preko Save Kovačevića, da, i našao me ovdje. Dobro se snalažiš, Pirot. Da, koliki, znam ko svoj džep. Znam, Pirot, super. Okej, okay, Nišava, da, trgovi, da, uslovi, bazen. Da. Sve okej? Okay? Da, kako ne, meni je fenomenalno. Mi, Piroćanci, volimo kad nas neko hvali. Da. Čekaj, Gago, mi završili smo razgovor, a ti se onda setio, bit će problema kad dođeš kući. Da. Tvoja supruga je pre tebe upoznala Pirot i, ako smem tako da kažem, vezala se za Pirot. Jeste, pa moja supruga je istoričar umetnosti i godinama je dolazila ovde, sad ne bih znao tačno kažem u kom koje periodu, godine koje sto godine, ali dok je studirala, znači ona je doktorirala pre 3 ili 4 godine, pre 3 godine, na temu vizualni identitet Pirota u 19. veku. Tako da vezana je, zna svaku, sa onim, kao Indiana Jones, sa onim svetlom je išla po crkvama okolo, zna svaku crkvu, svaku, sve zna o Pirotu, tako da pričat ćemo na tu temu. Odlično, eto, to je tema o kojoj ćemo tek da razgovaramo, pa drugi put hvala.